Simbolična 40. nedelja u godini obeležava se kao nacionalna nedelja promocije dojenja ove godine od 2. do 9. oktobra. Palanački dom zdravlja uključio se u obeležavanje nedelje promocije dojenja. Na koji način, saznaćemo od dr. Ivane Vejinović, pedijatra u školskom dispanzeru Palanačkog doma zdravlja. Školski dečiji dispanzer. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro. Znači, u okviru obeležavanja nedelje promocije dojenja i mi smo se naravno uključili kao ustanova koja brine o zdravlju naše dece i naravno o zdravom potomstvu. Znači, u okviru ove nedelje sutra, to je četvrtak, u 12 sati održat će se predavanje u koje će se uključiti naša, znači, ginekološka služba, pedijatrijska i patronaža, koja je naravno nama jako značajna na terenu da dobijemo povratne informacije o našim trudnicama, porodiljama, o dojenju i tako. Evo, kažete, stručna lica, ginekolozi, pretpostavljam da će iz ugla ginekologa o značaju dojenja za samu majku i za obnavljanje žene nakon porođaja, pretpostavljam. Pa jeste, znači priprema jedne trudnice, odnosno priprema za dojenje, za prirodnu ishranu, počinje u trudnoći, počev od njihovog hormonskog statusa, pa do psihičke pripreme svake trudnice za dojenje, odnosno za to što je čeka kad da rodi dete, tako da i u okviru našeg dispanzera za žene postoji ta škola za trudnice, gde se naravno i u okviru bolnice postoji, gde se trudnice pripremaju za dojenje. Tu im se naravno kaže o najviše priča o značaju dojenja za njihovo dete, znači imate naravno korist za dete i naravno za majku posle porođaja. S obzirom da na to da ste vi pedijatar, da malo popričamo o značaju majčinog mleka za bebu i zašto je značajno da beba odmah nakon rođenja dobije to majčino mleko. Znači, jako se forsira i jako se priča o prednostima dojenja, odnosno o značaju majčinog mleka. Majčino mleko je nešto najbolje što mi možemo da ponudimo u vidu ishrane, a i za imunitet i uopšte za zdrav, za napredak našeg deteta. Majčino mleko je potpuno adaptirano, prilagođeno, znači, potrebama deteta od prvog trenutka života pa do 6 meseci, kada mi savjetujemo, znači, samo podoj kao ishranu, a posle toga naravno i nemlečnu. Znači, u prvim, da kažem, minutima, prvim danima života, znači, majčino mleko se stvara u maloj količini, zove se kolostrum i ima neke svoje karakteristike. Nekoga zove prva vakcina ili prvi antibiotik, znači, ne samo nutritivna, hranljiva vrednost, već izuzetno značajno za imunitet deteta. Jako je bitno da bi se uspostavio taj ciklus dojenja i naravno posle održao, da se dete vrlo brzo po rođenju stavi na dojku, znači da se započne, da se nakon toga insistira da beba kad god zatraži da može da doji, ako je i noćni podoj, znači to su neke preporuke dobrog dojenja i dugog dojenja. Statistika govori da u Srbiji samo 13% žena doji i preporuka je da, eto, do godine dana, ali je Svetska zdravstvena organizacija kaže do 6 meseci beba treba da doji. Da. Znači, podoj u prvih 6 meseci osnovna hrana deteta, s tim što se između 4. i 6. započinje nemlečna, da bi posle tog 6. meseca praktično dete prihvatilo i moglo. Do godinu dana mi preporučujemo dojenje, posle toga dete naravno ima i drugu hranu i na drugi način se snabdeva hranljivim i drugim sastojcima. Prvih 6 meseci je najznačajnije. Dakle, ovo su informacije koje će svakako svi prisutni koji budu bili sutra u Domu zdravlja u 12 sati dobiti od pedijatra, ginekolog i naravno naše patronažne službe. Bilo bi lepo, znači, da učestvuju ne samo zdravstveni radnici, nego da pozovemo i naše roditelje, majke, trudnice, dojile, da dođu, da čuju šta će im se reći, naravno da pitaju ako ih nešto interesuje. Znači, mi imamo patronažnu službu koja obilazi trudnice, znači, pre porođaja, gde isto tako mogu da dobiju sve informacije. Znači, moramo na neki način da motivišemo naše majke da doje decu, da shvate značaj dojenja, odnosno prirodne ishrane za njihovu decu. Osim vas iz Doma zdravlja, bit će prisutni i stručne lice iz brojnih farmaceutskih kuća, je li tako? Jeste. Uvek to bude propraćeno i od strane farmaceutskih kuća. Tako da, eto, pozivam sve da dođu što većem broju i da čuju šta ćemo im reći.
naći, ja kažem, može svako uvek da nam se obrati za bilo koji savet. Dakle, 5. oktobra, sutra, da, u 12 sati, u direkciji jeste, Doma zdravlja. Jeste, to je Dom zdravlja, imamo salu gde održavamo naše predavanja i tako. Doktorka, hvala najljepše za gostovanje i najavu ovog događaja. Doktor Ivana Vejnović, pedijatar u Palanačkom domu zdravlja, bila je gošća jutarnjeg programa.